Dobar dan i dobrodošli na ovaj klip. Danas ću vam pričati kako da čipujete PlayStation 3 konzolu. Evo ovako, znači, ko me prati od ranije, zna nekoliko prvih klipova koji sam snimio, to su bili vezano za PlayStation 3 i to je ova, znači, Super Slim. I nju sam snimio klipove kako povesti na internet, kako povesti na televizor, na stari televizor, na YouTube, kako napraviti account, kako se registrovati, kako besplatno skidati igrice i tako dalje. E sada, kada sam ja kupio, ona imala 12 GB, pa sam ja kasnije bacio hard disk unutra od 320, tako da imala 320 GB, kupio sam bio jedno 10 igrice i tako dalje, to je bilo super. Međutim, kasnije sam ukapirao, znači, da nisam napravio dobar izbor. Zbog čega? Zato što ta konzola u to vreme, sad ne znam kako sad trenutno, ako nešto skoro nije izašlo, ne pratim više to toliko, u smislu da imam sad čipovanu konzolu, tako da samo to čipovanje toliko ne pratim. Tako da sam ukapirao da sam mogao za te pare koje sam kupio ovu novu, mogao sam polovnu za te pare da kupim i možda za manje pare, koja je imala recimo jedan ili dva džojstika, malo manji hard disk, ali je imala, znači, čipovan taj hard disk, može kasnije da se zameni većim. Tako da sam ja uzeo, znači, prodao sam te moje igrice i za te pare otišao sam u servis i zamenio moj nečipovani, znači fabrički Super Slim za čipovani Slim. I znači onda sam dobio konzolu koja imala čisti hard disk kao moja, 320 GB, s tim da je ona mogla, znači, da pokreće, osim PlayStation 3 igara, mogla da pokreće i PlayStation 2 igre, PlayStation 1, Nintendo i sve ostalo, znači, preko Sega, preko, znači, emulatora i što je najvažnije, znači, besplatno. E sada, moj savjet je prvi da, ako imate, znači, Fat ili Slim varijantu konzole, da je čipujete, međutim, nikako da ne pokušavate sami, jer znam da velika većina moje publike su mala deca, mlađa populacija, koja misli to je sad će ja dva klika i to je to. Međutim, da je teško nije, ali možete lako da pokvarite i da brikujete konzolu. Znači, evo, najjednostavniji klip koji sam snimio, to je bio, znači, kako povezati na internet ili kako povezati na televizor, na stari televizor, koji je bio, da kažem, dosta jednostavan tutorial, iako su mi drugi tražili da to snimim. Tako da, logično razmišljanje da ako ne možete da bez nekih preterane pomoći da povežete nešto najosnovnije, znači na internet je dva kabla da povežete ili da povežete na stari televizor, da treba pritisnete dva dugmeta. Ako već to niste u stanju, znači nemojte ni pokušavati ni ovo što je za odnosu na to mnogo teže. Tako da, vredi, znači, dati u servisu, ako ne znate, nađete tražiti, znači, na oglasima, imate u svakom skorom gradu, preporučujem uvijek lično, znači, da odnesete konzolu, nikako da šaljete poštom, ako baš nema u vašem gradu, onda šaljete, ali ne preporučujem. To su konzole dosta teške, pogotovo ove starije verzije, ova Super Slim i nije toliko, međutim, ove starije su još teže, ali nebitno koje god da je verzija u pitanju, ne preporučujem slanje. Znači, ako imate prvu ili drugu verziju, znači Fat, onu najdeblju, ili Slim, onu užu, kao što imam ja, znači, odnesite u servis, platite tih 20 €, znači nekih 2000 dinara, ljudi će vam to odraditi, imate konzolu, oni vam za te pare poslije ubaci igrice koje želite i to je to, imate sve. Ako imate Super Slim, kao što sam imao ja, na nju je moguće ubaciti igrice, ali nećete moći igrati stare igrice. Sad ako je bitno da igrate samo PlayStation igrice, mogu vam i to uraditi, ali moja preporuka je da se zameni, znači, za isključivo Slim, znači ne nikako za Fat, one deblji, nego za Slim, zato što su te prve verzije imale probleme sa hlađenjem, neke su verzije poboljšane, neke nisu, ali sve u svemu, ako već možete da birajte, znači, za Slim varijantu, onu kockastu, kao što sam ja. I to bi bilo to što sam teo da kažem u ovom klipu. Tako da budite pametni. Ako ste mislili sada da ću ja vama da pokažem gde treba da klikite šta, znači, to namerno nisam teo iz razloga koje sam prethodno naveo. Tako da nadam se da ćete razumeti zašto neću sad snimati klip detaljno kako šta treba raditi, jer ja sam sebi nisam to radio. Zašto bi sad vama to pokazivao? Gledao sam puno tutoriala o tome, postoji više verzija, više načina kako se to radi, ali jednostavno, kažem, ne želim da
da neko pokvari konzolu pa posle da meni piše uradio sam isto kod ti, neće. Zašto? Zato što znam da neke jednostavne stvari, kao što kažem, povezivanje interneta, treba bukvalno 2-3 puta da kliknete ili kablove, gde mnogi od vas nisu uspeli pa tražili pomoć od mene pa sam ja pokušao nekako to da namestimo. Znači ako neke najjednostavnije stvari ne možete da uradite, onda tek ne možete uraditi ovo. Tako da to je to. Što tiče ovog klipa, nadam se da ste razumeli. Hvala puno gledanju i doviđenja. Drop the bass.